poštovani posetioci Benchmarka, evo došao je dan u kome ćemo izvući dobitnika OnePlus 6 telefona nakon našeg giveawaya koji je trajao nekih 15 dana. Kao što znate, kompanija WinWin, ekskluzivni prodavac OnePlus telefona za područje Srbije, odlučila je da jednog od posetilaca Benchmarka nagradi ovim sjajnim telefonom. I nagradna igra je završila sinoć u 9. novembra u 23.59 i od tog momenta anketa više ne radi. Bacili smo pogled prethodnih dana kako interesovanje enormno bilo i ako smo zadovoljni, nismo začuđeni jer je u pitanju zaista vredan poklon. Ovaj telefon u maloprodaji vredi nekih 600 eura i verujem da će dobitnik biti vrlo zadovoljan. Ono što jako bitno pomenemo jeste da dobitnik može biti samo jedan. I molim vas da to shvatite na pravi način. Mi nemamo nekoliko hiljada telefona kojim bi podmirili sve vas. Volili bi da to možemo, to ne može niko da uradi. Ali eto, mala prilika da se igramo, mala prilika da se nadamo nečemu. A dobitnik će biti jedan i mi ćemo ga sada izvući. Pa da krenemo mi u celu proceduru. Procedura je standardna iz našeg back office-a. Praktično ćemo preuzeti kompletan Excel file u kome se nalaze sve vaše prijave. Vidjet ćemo koji je broj, koliko vas je učestvovalo i raspon tih brojeva od 1 do tog broja ćemo uneti na RandomWorks site i metodom slučajnog izbora, kao što smo to radili i u prethodnim nagradnim igrama, odabrati baš tog jednog jedinog dobitnika. Nadam se da ćete ostati uz Benchmark, vidim da je tu bilo neki prijava samo zbog ove nagradne igre. Što bude veće interesovanje, to je i naša mogućnost da ovakve giveaway-eve organizujemo češće. Sve u svemu, samo jedan može biti najbolji. Hajmo da mi krenemo u tu proceduru, ja ću staviti moje naočare, inače ne bi mogu ništa o tome da vam kažem, ne bi video ništa. Evo ovako, sada ćemo downloadovati anketu i to će sad malo potrebe, pošto je u pitanju poprilično veliki fajl. Ali da vidimo koliko se vas prijavilo za učešće u OnePlus 6 giveaway-u. Evo ga, fajl. Prva stvar koju ćemo raditi jeste obrisat ćemo prva tri reda, ne kolone. Jer označavaju ime i ovo je prvi probni moj pokušaj kada smo pustili anketu da vidim da li je sve u redu. Red je naravno da kažemo i koje su tačni odgovori bili, naravno OnePlus 6 dolazi sa Snapdragon 845 procesorom i ekranom dijagonale 6.28 inč. Ovaj preliminarni pogled govori da su svi lako i jednostavno. Evo imamo i jedan pogrešan, 618. Uglavnom svi odgovorili, koliko ja mogu da vidim, ovo je 99% tačnih odgovora. Da vidimo koliko vas se prijavilo, vrlo bitan podatak. Fajl je ogroman. 4.364 prijave. Sjajno, zaista veliko interesovanje, neuobičajeno, ali i nagrada neuobičajena. Podsjetit ću, ovo je najvredniji telefon koji smo ikada dodelili. Ništa, hajmo na random.org da dođemo do tog čuvenog trenutka i da vidimo. Znači, samo se podsjetim još jedan put, od 1 do 4.364. Evo, ja sam pomalo uzbuđen, nije jednostavno doneti odluku, ali evo, 3, 4, sad. Broj 2192. Hajmo da vidimo ko je taj srećnik koji je dobio ovaj telefon. 2192. Jovica Veselinović. E pa Jovice, nek se živi zdrava, i samo da vidimo mi da li ima
duplih prijava, kao što znate. Ne dozvoljavamo duple prijave. Da vidimo koliko tih Veselinovića prvo ima. Jedan Veselinović, ali je jedan više Veselinovića. Miloš Veselinović, Jovica, Jovica. Samo da vidimo Jovica, neki drugi da nema. Ima Jovica više, ali je Jovica Veselinović jedan koliko vidim. To je to, nema marifetluka, nema duplih prijava, jedan Jovica Veselinović, jedan srećnik, jedan dobitnik. Jovice, svaka ti čast. Eto, ako nisi do sad igrao loto, preporučujemo ti da odigraš i to, koliko vidim, nešto 4 miliona eura je neizvučeno, kad te ovde među 4000 i nešto ljudi pogledala sreća, možda te poglede ova prava, pa kad dobiješ na lotu, dođi ti nas da častiš neki dinar. Eto, dobismo dobitnika OnePlus 6 telefona. Hteo bih da vam se zahvalim svima na učešću. Drago nam je da nas pratite, pratite nas i dalje, biće ovakvih akcija još, siguran sam u to, idu praznici, verovatno će opet se pojaviti neka firma koja će želiti da organizuje giveaway na Benchmarku, koji je sve popularniji kanal i ima pravi pristup prema tehnologijama. Zahvalio bih se kompaniji WinWin koja je omogućila sve ovo i želeo bih vas pozdravim u ime Benchmark redakcije, pratite nas i dalje, smatramo da mi to zaslužujemo, evo, trudimo se da i za vas organizujemo ovakve neke specijalne akcije, a toga će biti i još, u to sam sasvim siguran.